Srbije i gde si, kako ti se čini? Pa eto, ove dve utakmice smo dobili vrlo glatko. Zadovoljan sam, nadam se da ćemo nastaviti u tom smeru i da ćemo doći na rad. Kako mi se čini tim Partizana na prvi pogled? Deluje mi odlično, da. Deluje mi odlično, mislim da ćemo biti jako dobri, sad je potrebno vreme s obzirom na to da su neki igrači otišli, da smo mi neki došli, da se uigramo. Ali ne verujem da će biti problema, to zahteva vreme, ali u svakom slučaju imamo kvalitet i siguran sam da ćemo ga pokazati.